Ništa lepše od ove slike. Zelenilo, talasi pšenice izgledaju predivno. Baš kao i ova žuta boja od uljane repice. Pogled daleko seže, a toplina neka u srcu zbog te izuzetne, impresivne slike. Nema šta. Mi smo za početak ove naše priče sa severa naše zemlje odlučili se da o stanju pšenice i uljane repice razgovaramo sa direktorom Poljoprivredne stručne službe Subotica Damirom Vargom, poljoprivrednim proizvođačem iz Žednika Stipanom Šarčevićem i direktorom zemljoradničke zadruge Stovet iz Žednika Džamilom Džavićem. Na tu temu oni kažu. Repica cveta, sad je najlepše faktički vozac ovim našim atorovima ovde, baš je lepo tako da ovaj tako da to sad ne može čovjek da ne primeti ja mislim da da se ovaj, stranci koji prolete auto putem koji vozi 160 i oni mogu i da vide i da osete miris ulja repice pa evo vidi se ovaj prizor iza nas kažem u Subotici inače tradicionalno već duži niz godina ovde ulja repica se seje eto ove godine biće niža cena repice pa ćemo li šta će to biti iduće godine ali kažem ozim i usavi ipak na ovom, s obzirom da je ovo gornji teren, Subotica inače pada u semi-aridno područje, dobija, jedino valda Severni bana dobija manje padavina od nas, tako da, da ljudi su tradicionalno okrenuti ozimim kulturama. Jeste, jeste, repica je, mislim, nešto, nešto da, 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 da je već metar i pol visine, ja uvidio se tu i da ima recimo na, na, oma na 15-20 cm santim, kreće, kreće grane znači u nju za dve, tri nedelje ne se moći unutra to će toliko biti, a ja sam kišu je dobila, hranu je dobila znači ko je malo uradio i dao sve što treba Mi nismo gledali jesenas kad se ona sjela jako je bilo djubrivo skupo i nafta i sve je bilo strašno skupo. Ali ne možeš, moraš. Ako nećeš jednu godinu da daš, onda ne možeš ni učekivati. Ovaj. Ali nije sigurno, evo, prošle godine smo sve dali na kukuruz, pa nismo imali. A kakva je situacija sa pšenicom u subotičkom ataru? Evo izgled ozimih useva pokazuje da, da su da oni da u dosta dobroj kondiciji. Uh, mislim da će ove godine biti i poleganja za razliku od prošle godine. Uh, znači s obzirom da da je uh, setva jedan deo useva je posijem dosta rano nije to ni rano, to je u prvoj dekadi oktobra, ali zima je bila taka kaka je bila, prvog januara smo imali 17 stepeni, usevi su se dobro razbokorili, gusti su uh, evo sada padavi ima, samo što nije bilo dovoljno toplote, sa toplim danima doći će do izdrživanja, mi sad već imamo pšenice koje su maltene visine do, do pola butine, još kad ona izbaci gore zastavičar i klas, to je još jedno 25 cm gore, tako da ako bude sudara, hladne i tople fronte u maju mesecu, možemo svašta da očekujemo. Sve je kako treba, što kaže, u najboljem ovaj, u najbojem redu, vidu dosta padavina, znači i ranije setve i kasnije, pošto nije bila jaka zima, šenica se razbogorila, znači možda su čak, čak su u malo i previše gusti i previše bujni. Ovaj, tako da ja se nadam da će da ovaj, kiša pratiti do, do žetve ovaj, i da će stati za vreme žetve, pa da oborimo neke ovaj, više decenijske rekorde ba to je nada ovaj, pošto definitivno visoke cene ne možemo da očekujemo inputi su bili izuzetno visoki, tako da samo nas ovaj visoki rodovi mogu spasiti. Mislim, ovakvu pšenicu nismo imali, ja ne znam da smo imali ovakvu pšenicu. Bojim se prebujna, prebujna, pregusta i prevelika, previsoka, tako da bojim se zelenog poleganja. Da to ne bi došlo neko nevreme sa nekom jakim vetrom i kišom, mi smo imali prijat ovde prije dve nedelje kada je naišao onaj, onaj, ona, prašina, ona prašina oluja, to je čudo bilo i tako da ne daj Bože sa kišom tako nešto ko dođe možda nam sve uništi što je sad jako, što je sad jako dobro i predobro čak kažem bojim se predobro je Biće i žita i uljane repice da Bog podari samo lepo vreme I zaista kada pošaljete ovakvu sliku, vi vidite koliko je Srbija bogata zemlja. Zemlja koja kad usmeri energiju ka poljoprivredi, onda ne treba da se boji jer ovi ljudi konkretno naši sagovornici su ozbiljni stručnjaci i proizvođači hrane držati se njih a takvih je u Srbiji koliko hoćeš ključ je prosperitetne stabilne i zdrave Srbije